svega dobro jutro, a gost u našem studiju je Dragan Nikolić iz Logosa, Udruženja prosvetnih radnika Logos, inače koordinator projekta o kojem ćemo tek pričati. Najpre, dobro jutro. Dobro jutro, vama i vašim slušalcima. Dobrodošli svakako u naš program. Želimo ovoga jutra da promovišemo, da predstavimo našim slušalcima projekat koji je već u toku, koji vi realizujete pod zanimljivim nazivom Pravo da. Ovaj projekat je proizvod jednog zajedničkog rada nekoliko opština Pirotskog okruga, u stvari svih opština Pirotskog okruga, gde smo želeli da doprinesemo poboljšanju kompleta ili kvaliteta života i očuvanja prirodnih resursa i zaštite životne sredine kroz edukativne, informativne i promotivne aktivnosti uz uključivanje romskih organizacija i romske populacije, osoba sa invaliditetom, građana i da sve te akcije sprovedemo na prostoru Pirotskog okruga. Projekat je podržalo Ministarstvo životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja i opština Pirot. I taze je projekat. Počeo je u avgustu. Počeo je krajem avgusta. Jeste li već imali neke praktične aktivnosti ili je sve u fazi upoznavanja onih kojima je projekat namenjen? Da, još uvijek je upoznavanje. Mi smo već u stvari počeli sa onim administrativnim delom, a to je sprovođenjem javnih nabavki oko štampanja kapa, majici, flajera, lifleta, izrade nekih ormarića staklenih koji će biti kasnije deljeni skupštinama stanara, koji u stvari jesu jedna od okosnica ovog projekta, a to je pokušaj ili iniciranje kod skupština stanara zgrada Pirotskog okruga, znači određenog broja, bit će nažalost 108 sad u ovoj prvoj fazi, da vrše podelu, odnosno ja sam malo upotrebio reći separacija, a to je u stvari razdeljivanje tog otpada, pre svega papirnatog i plastičnog, i tretiranje tog otpada, odnosno prikupljanje tih sekundarnih sirovina od strane onih institucija ili pojedinaca koji to već rade. Za sada je to romska populacija, ali ne znači da to neće uraditi neko u narednom periodu na višem nivou. I drugi imaju pravo da... Kako da ne, koriste da i podele, da klasiraju, da tako kažem, otpad. Ovo mi se dopada što ste pomenuli udruženja stanara. Kako, na koji način ćete praktično rešiti to da oni negde na uređen način odlože sekundarne sirovine ili otpad, ili kako već to da nazovem? Da, ja ću samo da se pozovem na jedan dokument koji je Vlada Republike Srbije izdala ili objavila, to je Vizija Srbije do 2017. godine, i u okviru tih 5 prioriteta, da sad ne govorim o onom političkom prioritetu broj 1 i tako dalje, ipak je ovo sad jedna druga tema, prioritet broj 5 je zaštita i unapređenje životne sredine i racionalno korišćenje prirodnih resursa. Puno se priča o održivoj ekologiji, o održivom ekonomskom razvoju. Mi smo ovim projektom želeli da iniciramo, znači, i da podstaknemo skupštine stanara da nam se jave, elektronski normalno putem e-maila ako su zainteresovane, da u tom nekom pilot fazi budu selektovane i uđu taj izbor kako bi u nekoj narednoj fazi mogle da aktivno učestvuju u tim sredstvima koje će biti na raspolaganju što od strane države, što od strane Evropske unije, i na taj način uticale na tu takozvanu zelenu ekonomiju ili ekologiju koja podrazumeva racionalno korišćenje prostora, smanjenje potrošnje energije, smanjenje potrošnje električne energije kroz štedljive sjelice, znači stvaranje tih uslova gde bi potrošnja svih onih resursa koje koriste zgrade kao najveći potrošači sa velikim brojem stanovnika, stanara, da se to smanji, da se to znači privede nekom minimumu, odnosno da to bude po ugledu na ove razvijene ekonomije, možda Evropske unije, možda Amerike, to sad nije važno, važna je namera da odvajanjem tog papira i plastičnih kesa, plastičnih flaša, počne ta prva faza uključivanja, aktivnog uključivanja stanara, da se odnose prema prirodi onako kako to očekujemo u narednom periodu. Jutro sam prošla kroz ulicu Nikole Tesle, tu ima i nekoliko stambenih zgrada, 3 su kontejnera, jedan pored drugog, dobro očuvani, koliko vidim i novi, ali je svuda smeće oko kontejnera. Kako će to izgledati onda kada se, na primer, stanari tih zgrada
uključe u realizaciju vašeg projekta? Zbog malog obima i uključenja samo, rekao smo, 4 stambene zgrade koje će nažalost u ovoj prvoj fazi zbog ograničenih sredstava biti uključena. Neka ovo bude nekakva ilustracija. Da, evo, znači u principu to će biti tako što će najpre Skupštine stanara morati da donesu odluku, znači na svojoj sednici Skupštine stanara o prihvatanju učešća u takvom jednom projektu. On podrazumeva to da će logo znači obezbediti kese stanarima, obezbedit će jednu informacijnu tablu, znači tablu gde će moći ljudi da se upoznaju sa tim šta ih to očekuje, zašto je to važno. I u toj znači prvoj fazi, opet tih finansijskih sredstava, očekujemo da svest i savest ljudi koji žive u velikim stambenim objektima podignemo na viši nivo. Nećemo rešiti problem zagađenja, nećemo rešiti problem otvorenih kontejnera, kesa na svakom drvetu, ulici ili već na nekom žbunu, ali želimo da ovom promocijom podstaknemo i ostale skupštine stanara da razmišljaju u tom pravcu, a ujedno i da nam se jave da u nekom narednom periodu, normalno u saradnji sa Ministarstvom životne sredine koje je nekako i odgovornije za tu oblast, ali i saradnji sa lokalnim samoupravama, pre svega Pirotskog okruga, što je za nas važno, da apliciramo, da znači tražimo određena sredstva, pomoć, podršku, kako bi se to sprovelo u sledeću. Sledeća faza bi recimo bila stvaranje tih uslova da se u Pirotu postavlja na određenim mestima, opet shodno novcu koliko ćemo imati, određeni kontejneri. Znam da to sad već postoji, znam da javno preduzeće Komunalac je radilo sa kontejnerima ili već kavezima, kako se to kaže. Da, za plastične flaše. A to kako je će fino, to lepo. izgledati za kese? Sad za kese, pazite, mi smo već u pregovorima sa nekoliko romskih organizacija i sa jednom, znači sa pravnim licem koje je registrovano na nivou Srbije, a zove se otprilike Sindikat sakupljača sekundarnih sirovina. U pregovorima smo, kažem, mi ćemo, znači, te zgrade koje će, odnosno skupštine stanara koje će vršiti selekciju tog otpada, odnosno sekundarnih sirovina, posle nedeljnog ili znači mesečnog perioda, zvaće određenu osobu koja je zadužena za prikupljanje te sekundarne sirovine, ona će biti distribuirana, znači koristit ćemo lanac koji sad već postoji u prikupljanju papira i plastike. U narednoj fazi želimo da se to institucionalno reši, a bez pomoći javnog preduzeća Komunalac ne možemo, bez opštine ne možemo, i ja se nadam da će ovo samo biti inicijativa da sada odgovorne osobe, institucije preuzmu ovo na viši nivo, jer za to treba i više sredstava. Mi kao logoska organizacija nevladina nemamo te kapacitete i priznajemo, ali svesno podržavamo i iniciramo ovako nešto. Mislim da je to dobro i da treba da da rezultate. Logos će se u ovom projektu očigledno baviti posledicama našeg odnosa prema svom okruženju, a možda bi kroz institucije trebalo rešiti i to u kakvim kesama dobijamo hranu, odeću, obuću, šta god da kupite danas, čini mi se da uđete i po kutiju cigarete, dobit ćete uz nju kesu. Nedavno sam bila u Makedoniji i tamo su pokušali da reše taj problem na sledeći način. Uđete u prodavnicu i prodavac vam ne nudi kesu, ne dobijate uz ono što ste kupili kesu. Sad mi iz Srbije dođemo pa kažemo, gde je kesa? Kaže, kesa, izvolite, 2 dinara. I onda, ako hoćete da imate brdo kesa tokom dana, kada ste u kupovini, onda ćete za svaku kesu dati 2 dinara. Ali to je neka druga priča. Možda tu najpre treba rešiti problem. Pa nećemo moći, upravo ste vi, nećemo moći to da rešimo, ta naša navika, ali za svaku naviku ima i odvika. Ja moram da kažem da smo mi u ovom projektu, zahvaljujući koleginicama koje predaju biologiju u osnovnim i srednjim školama, koji su inače autori ovog dela, analizirali smo 2 sistema ponašanja građana prema plastičnoj ambalaži, pre svega skandinavski model i jedan austrijsko-mađarski, da kažemo, neki miks, ajde da kažemo. I mi smo Ministarstvu životne sredine poslali 2 modela kako bismo to želeli da probamo na terenu u opet ograđenim laboratorijskim uslovima, pošto je mala teritorija. I oni su prihvatili jedan model, a to je da uradimo platnene torbe, znači platnene torbe koje će u međuvremenu
ja se nadam, pošto smo već u pregovorima sa nekoliko značajnih ili da kažem zainteresovanih preduzetnika koji se bave prometom robe široke potrošnje. Mi smo već obezbedili sredstva, znači za 50, u pregovorima smo za 100 tih torbi plastičnih, gde će na torbi biti znači amblem ministarstva, opštine i svih onih pravnih lica, odnosno radnji, privatnih preduzeća koje su zainteresovane za tako nešto. Nadamo se da će to biti samo inicijativa, to neće biti lako, bilo je pre par godina isto pokušaja da se tako nešto uradi, bez zakona i bez nekih sankcija nećemo to moći da promijenimo tu našu naviku, ali znate šta, pomalo ja mislim da ćemo barem taj deo nekako u narednom periodu rešiti, kao i mnoge druge stvari za koje nismo znali da moramo ili da trebamo, ali kao što vidite mi hoćemo da budemo u društvu nekih drugih zemalja, nekih drugih sistema. Da bismo bili članovi tih sistema moramo da primenimo te metode. To možda izgleda malo za nas strano, ali u principu dobit mora da bude pre svega za građane. Važno je početi. A normalno da treba neko nešto da uradi u svakom domenu. Mi kao mala nevladina organizacija radimo ovako male stvari. Sistem, organizacija, institucije treba da urade svoj deo posla. Jer vi ste rekli za plastiku. Recimo za razlaganje plastične kese prođe između 10 i 200 godina. 20 godina. A za žvakađe gume potrebno je znači do 25 godina. I tako dalje. Ja ovdje imamo sada jedan spisak, ne bi to da čitam, ali u suštini važno je, ovim projektom želimo u stvari da promovišemo i dokumente koji obuhvataju u toj strategiji pod nazivom Agenda 21 i lokalna Agenda 21. Srbija je potpisnik mnogih tih deklaracija. Ovo je jedan mali doprinos, male organizacije. Hoćete li možda uključiti i škole u realizaciju ovog projekta? Da vam kažem, mi škole i institucije ne želimo sada... Ili ovoga puta želite da radite sa odraslim ljudima? Jeste, želimo u stvari da pokrenemo znači inicijativu kod građana. Evo, hvala i vašem radiju koji će u tome da nam pomogne u narednih 5 meseci. Mi se nadamo da će ovo samo biti inicijativa, inicijalna jedna akcija koja možda neće imati neki ekskluzivno ili globalistički taj rezultat ili na kraju kraja ne postoji čarobni štap za rešenje svih problema, ali eto, mi u svakom svom domenu želimo da uradimo svoj deo posla. Hvala još jednom što nas podržavate i ja se nadam da ćemo mi nastaviti saradnju. Radio Pirot je mali, baš kao što vi kažete za sebe, za vaše udruženje, da je malo udruženje. Radio Pirot je mala firma, ali sa velikom društvenom odgovornošću i čini kad god može dobre stvari za svoju okolinu. Koliko dugo će trajati ovaj projekat? Projekat znači počeo krajem avgusta, trajaće do kraja ove godine. S tim što sam posebno ponosan na to da je u ovom konkursu Ministarstvo životne sredine bilo je preko 350 ili 340 nešto tih prijava, a samo je tu 30-ak projekata odobreno, tako da je to još jedan podsticaj da nastavimo sa ovakvim sličnim ili projektima koji doprinose razvoju zajednice. Kad imate prvu konkretnu akciju, prvu konkretnu aktivnost, šta je sledeće, što ćete raditi u okviru ovog projekta? Pa mi ćemo sada u okviru sada ovih aktivnosti posebno u okviru svoje mreže i tih ekoloških akcija podsjetiti škole da je u narednom tom nekom periodu su aktuelni izleti, to znači poseta predelima Pirotskog okruga, pa evo i ovog puta apelujemo na sve predstavnike škola, pre svega na direktore, normalno razne starešine, decu i roditelje, da podsete decu i sve one koji su sa decom, da je paljenje vatre na otvorenom u ovim uslovima jako opasno. Znam da je nemoguće izlet bez pripremanja određenih obroka ili hrane, ali tu postoji drugi način, a to znači da pripreme u postojećim znači mesarama ili pečenjerama, znači da pripreme tu hranu, a da na izlet idu da se provedu, da se zabave, a ne da, ne znam, tamo se bave roštiljanjem. Mada jeste to deo
kulture i običaja, ali zbog ove situacije, zbog klime, zbog suše koja traje jako dugo, to bi bilo izuzetno opasno, a što se tiče institucija koje vode tu decu i organizuju takve izlete, možda bude i veliki problem, pa da se to ne bi desilo, eto neka predstavnici škola razmišljaju o tome. I da pokupe za sobom ono što... Radit ćemo na tome, znači dogovorili smo se sa kolegnicama i kolegama koji će biti u tog dana na izletu, da plastičnim kesama koje smo već obezbedili deo otpada, mada škole to revnosno rade, moram da priznam, evo pohvaljujem javno institucije, veliki broj škola, profesora, nastavnika, učitelja svoju decu lepo vaspitava, posle svakog tog izleta veliki deo se prikupi, mada moram da kažem jedan deo ostane takav, malo ruži taj obrazovni vaspitni deo rada sa decom, ali to su deca ipak, nisu to roboti, tako da dešavaju se i to da ima puno papira, ali opet kažem veći deo nastavnika, profesora, učitelja radi revnosno. Ako nas slušaju sada deca, neko dete nas verovatno sluša, pa da se obratimo i njima, da kažemo, deco, vodite računa gde odlažete žvake kada idete u prirodu, jer ćete i za 10 ili 20 godina kada se budete vratili na mesto gde sada idete na izlet, naći onu žvaku koju ćete možda ovih dana zalepiti negde na nekom mestu. Ali tako rekao ste, 10 do 20 godina treba se razgradi žvaka. Pa ja mislim, ne bi vam se deco svidelo baš da nađete žvaku koju ste zalepili ovih dana posle 20 godina. Sigurno to neće biti lep prizor, a nije ni koristan, niti je zdrav. Zapad je to inače rešio, moram da priznam, radili su oni na edukaciji pre 20 godina, podizanje svesti, apelovanje i tako dalje. Međutim, onog trenutka kada su uveli kaznene mere, postavili kamere, to sad više, ja moram da kažem po znakom navoda, više liči na policijsku državu nego na bilo koju, govorimo o zapadnim zemljama. Da se to ne bi nama desilo, bolje da tom edukacijom i razvijenjem svesti kod građana svih, i malih i velikih, predupredimo one koji će jednog dana reći da moramo da ispunimo i takve neke zakone gde će, ne znam, bačena žvaka koštati 10 evra, pa bolje ajde da idemo na edukaciju nego da nam sutra uvedu kamere i ne znam... Da, bolje kupe deca čokoladu nego da... Pa dobro, neka kupuje šta žele, da vam kažem, to je vrlo teško da učinimo. Da, ili flešku, ajde, oni to vole danas. Neki disk sa nekom muzikom ili već ne znam. Jadni roditelji. Gospodine Nikoliću, hvala lepo što ste bili gost Radio Pirota. Mi ćemo nastaviti da revnosno obaveštavamo o svim vašim aktivnostima i ne samo da obaveštavamo, već da i koliko to možemo sa svoje strane budemo aktivni učesnici. Bićemo i na licu mesta tamo gde vi budete išli, pričat ćemo i sa stanarima i pokušati da damo svoj doprinos. Vama hvala još jednom što ste bili gost Radio Pirota. I vidimo se za neko vreme ponovo ovde i nastavljamo priču o projektu Pravo da. Hvala i vama. Hvala još jednom.